Gdje bili, zabavno edukativna emisija pod Sjajna zvezda. Pogledajte, ovdje smo u pravom gradskom, velegradskom ambijentu Varoš Kapije, gdje je pravo mjesto ove zove poeme, hedoniste, koji vole pravi gradski ukus i koji voli da gdje se lepo uživa u dobroj muzici, kvalitetnom piću i sjajnim specialitetima, kako nema nigde, kao što ima kod Sveza Nikola Oparušića, je tako? Ili ti ovaj Oparušić Nikola, oparila se da voda, to je Lepi Ninja. Inače, Lepi Ninja, dobro nam došao. Ovdje smo, Mara je tu s nama, naša menadžerka sve, kao što vidite, lepši deo će su tako sve. Društvo malo, ali onako, odmah sve. Malo gledano i ovog puta prema što počnemo sa emisijom, da vidimo šta nas čeka sljedeće subota, znači baš... Petak i subota. Petak i subota, datum pada... 15. i 16. oktobar, znači tri dana pred Svetog Novu, lakše se zapamti. To je petak i subota, ovim putem bih želeo da pozovem sve na prvi Gurman Fest. Pazite, Gurman Fest, number one. Znači to će biti tradicija, vjerojatno u narednom periodu, ali sad smo se zauzeli kao neki čuvari tradicije, da napravimo prvi Gurman Fest u Varoš Kapiji. Sad, šta je forma? Biće na bazi švedskog stola, biće razni gurmanluci, stara zaboravljena jela i tako smo im dali tematski naziv Ukusi starog Beograda. Znači, bukvalno ono što je zaboravljeno i tako dalje. Da se zahvalim naravno prijateljima, prijateljima festivala koji će budu, znači, mesara Nada na prvom mjestu. Da pozdravim gospođu Nadu, jednog velikog humanistu. Ja je pozdravim, ona je baš... Ona je genijalac. Da, ona je sa studijom već učestvovala na mnogim akcijama. Vinarium Ives, pozdrav, Zapis Stare, gospodina Radeta, Triangle Fish, Pijacu Hadži Popovac, Mitrovački dućan, Visoku školu socijalnog rada i Manjež na Tari, gdje možete i dalje tamo da probate te specijalitete, pošto smo ista kuća, tako da isto možete da probate i škembiće, i brizle, i bele bubrege, i uneće u saftu, i razne, znači, butkice u mlincima, teleći jezik u remu, razne specijalitete koje su baš bile ono zaboravljene. Znači to sve sad u petak i subotu? Petak i subotu i opet još jednom da apelujem da se što pre, pošto velika navala traje od 2 popodne do 8 uveče. Znači od 14 do 20 časova. 14 do 20 časova i pošto je veliko interesovanje što pre da rezervišete vaše mjesto na tom prvom gurmanskom festivalu. Odmah se uhvatajte za telefon i... Vidit će na ekranu najavi. Tako, vidit će na ekranu odmah. Ako nima mjesta, mi ćemo i napraviti, baš što ćemo to. Imamo mjesta, imaju u kuhinji dole, imam 2 stolice. Ili tamo, odmah, imam 2 stolice. Tako da... Lepne pored kuvara. Uvijek je bilo. Tako je bilo. Tako da, znači, dragi gosti, dođite, nećete proći kao Buridan od Magarac, koji je između dva plasta sena ostao gladan i ugino na kraju. Biće za sve probirljive, čak i dimljeni šare na podvarku, pošto je petak, znači za posljednji dan, a u subotu razne još iznenađenje mogu da... Vidjet ćete na... Vidjet ćete sve. Uživat ćete. Goma Fest, zapamtite, petak, datum odmah. 15.16. Tematski naziv, Ukusi starog Beograda. Bravo. Tradicionalna nagrada gledalaca 67 televizija Srbije, Republike Srpske iz regiona. Ovog puta vidite poznato lice sa malih ekrana,
najuspešnija spikerka, kažu, Radio Televizije Srbije, najuspešnija, dobila je nagradu od Radio Beograda, isto tako, za najglas. Vidite ko je, ove godine su odlučili gledalci da je najuspešniji spikerka, voditeljka Srbije, Republike Srpske i regiona. Vesna Radosavljević. Poštovani gledalci, dobar dan, pratite vesti. Jeste neobičan ambijent, ali je prilika izuzetna. Hvala ti, Draško. Hvala. Vesna, izvolite, čula se o čemu se radi, ovo je jedna priznanja gledalca, izvolite. Iznenadio si me vrlo. Jo, sjajno je, ovo je iz tvoje emisije, ovaj Kadar jedan. Dakle. Hvala ti mnogo, hvala gledalcima. Izuzetno priznanje i nekako ti bude drago, prođu neke godine i mnogo želiš te nagrade kada si mlad. Ne dobijaš ih kada si mlad. Uvijek dobijamo nagrade pre smrti. Nemoj molim te. Obavezno, pre nego što... Ali, nažalost. To je neka potvrda da je neko prepoznao tvoj trud i neko zalaganje i na kraju neko davanje. Tako. Ja kad se sećam još kao dete, kakve su sve to bile veličine, pre bilo normalne. Nije bilo 500 televizija namerno, nego je bilo, brate, zna se, prvi, drugi, posle kasnije treći. To su bile, ko se pojavi, čite vesti, to su bile glavne zvezde, maltene televizije. Jeste. Više nego urednici, emisija kao Svetulik Mitić i drugi, bila je jedna od Dunja Lango, pa Staka Đorđević, pa sve. Toliko je to bilo, Vesta Marković, mislim, to su prave, ali sve prave, ali se tad stizalo televizije do malog ekrana teško. Ajde, kad već pominješ imena, da pomenemo i Dušku Kalan, Dilju Marković, Vesnu Nestorović, našu Danku, koja više nije sa nama, jeste, i Staku si već pomenuo. I da ne zaboravimo da su to bile selekcije, da se vodilo računa o tome kako će se birati, ko će se birati, ko će raditi. I onda budem tužna danas kad gledam neke televizije na kojima se to ne radi. Ali moraš da priznaš da Moja kuća ipak vodi računa i da je vodeća u tom smislu. Pa i treba, mislim da bude. Ja se uvijek navijam za televiziju nacionalnu, jer smatram da je to oličenje i ogledalo jedne nacije. Tako je, tako je. I radujem je što stvarno sačuvala je jedan pravi program, recimo i zabrani muzički da nemoj se pojavi sve i svjaka, a ti znaš kakva je muzika, Bož sačuva. A tu mora da zasluži, brate, da bude kvalitet i to mi se mnogo dopada. I možda je najbolje ogledala i naš novogodišnji program, eto ovom prilikom da ga pomenemo. A tu se poradi, a ne, ostalo samo puste ovako da pevaju i ništa, baš kako treba. Ti kažeš sad, evo sad kad ovo snimamo, sad će prošle 2 sata popodnje, a ustala si u 4. Jeste, radila sam jutarnje vesti i dnevnik i nije to tako često, ali zanimljivo je da ti donosiš te prve vesti ujutru i onda čak i kada nisi baš raspoložen i nisi dovoljno budan, ti moraš da budeš i budan i raspoložen jer ti ulaziš gledaocima u kuću, ulaziš im u domove nepozvan i nije red da si neraspoložen i neobavešten. Evo, i ti si dobila nagradu, ne znam ko je sve dobio nagradu od Radio Beograda, to je za... Za lepotu govora. Za lepotu govora. Nagrada Radmila Vidak, jeste, to je velika čast, veliko priznanje i pogotovo onaj koji imao priliku da sretne gospođu Radmilu Vidak koja je negovala čistotu govora i mislim da je to danas posebno važno kada govorimo o našoj državi, kad govorimo o Srbiji, o očuvanju jezika, ćirilice, tradicije, važno za svaku naciju. Uvek je pred i dolazilo, prvo si morao da u radiju da se dokažeš, pa onda nije više to slučaj. Nije to, ne. Ja znam, imaju mnogih radio zvezda koje kad ih čuju ljudi, niko ne zna kako izgleda, vreme sport izrazao, ne znam, ljudi nisu znali godinama kako izgleda Marko Marković. Da, ali svejedno, to je zaslužena popularnost. To su bili ljudi koji su stajali za svojih imena i profesije. A danas ti imaš popularne ljude koji apsolutno to ničim ne zaslužuju osim nekim volšebnim marketingom. Ja se sjećam, dok se nije počeo pojavljati javno,
mi smo kao klinici slušali na onim malim tranzistorčićima Subota je radio Minimaxa. Nismo znali kako izgleda Minimax. Se nije pojavio, tek je onda bio smešan. Kako on izgleda, mislim da nema, da ne kažem, ne smijem da kažem ružan, on je toliko simpatičan, harizmatičan čovjek. Harizmatično do Boga, ali verovatno zato što je i pisao aforizme, i glumio, i dovodio emisije radio, stvarno je bio, a još do danas, ja mislim da se nije rodio popularni fac. I na sreću sačuvane su u fonoteci Radio Beograda te emisije i možemo i danas da čujemo Da, to je lepo. Koliko je to bilo zanimljivo. Da, pa to, kad sad, ipak te stare serije, stvarno, ja sećam. Jest. Kad su radili pozorište u kući, onda su obratili se gledalcima da donose u Takovsku priče svoje iz pozoričnog života. Novak. I onda je počinjeno pozorište u kući po ideji, ime i prezime. Ja to nisam znala, zanimljivo. Dobijali gledalci i honorari su. A to su bile kvalitetne, vrlo kvalitetne priče i serije. Svaka je bila fenomenalna. I to je, mislim, da to pa onda Bolji život, Dven i Sivi dom, ja kažem, ono je najedukativnije. Ali dobro, ajde da pomenemo, onda i danas imamo neke dobre serije koje se na RTS-u prikazuju. Odlične serije koje su... Ona Tajna vinove loze, fantastično. Eto, kažu da je najgledanije, sad je bio festival domaćih serija. Da, stvarno su napravili. I kažu da je najgledanije i evo sad je snimljeno novih 36 epizoda pa ćemo gledati u drugom serijalu. Odlično, da. Da kažem, to je kad se ozbiljno napravi. Evo sad, ja gledam, svaka televizija takmiči, preko su izbacili svakojakih serija. Da, sitkoma, da. Ne može se radi. A valjda je tržište. Kako je tvoje mišljenje o reality programu? Ja sam se nadala da me to nećeš pitati. Moram. Znam da imaš mišljenje koje ja pa... Pa ja najbolje da kažem da nema mišljenja. Uvijek se trudim da o kojoj god temi pričamo nekako izvučemo neke lepe misli, lepe reči, pozitivne priče. Ja ne mogu ništa lepo da kažem i onda neću da kažem ništa ružno. Pa ne mogu, nije. Neću, ne sviđa mi se to. Sve si rekla da sam. Ja mislim da sam rekla, da. Čim nema, no comment, kao kazao Englezi, prema tome... Ne vidim smisla osim zarade. Ne vidim profit po svaku cenu. Pre smo imali i dokumentarni program. Sve je bilo dečih, koliko je bilo serija. Jeste, školski dečji program. Program neprevaziđen. A ima i miće, pa sve do... Pa do Branka Kocke se gledam. Sve da treba sad ponovno emitovati. Pa ja mislim da bi to imalo publiku. Mada moraš priznati da televizija je prisutna, ali mlađa populacija, ja ne znam, možda čak do 30 godina, mislim da uopšte ne gleda televiziju. Oni su youtuberi, oni mogu da izaberu na mnogobrojnim kanalima program koji će da gledaju. Roditelji mogu da biraju program na osnovu koga će vaspitavati svoju decu i ako to dobro urade, onda su odradili posao kako treba. A ako je loše, onda dosta je to prepušteno mlađima da sami biraju. Pogledaj ovako, naša laguna, najveća zračna kuća, uvijek ima jedan poklon za našeg gosta. Koju bi ti od ove... Jao, divno. Pa da vidim ja šta se ovde nudi. Eto ima tu. Hana Jewel, sto opakih žena u istoriji. Ovo je intrigantan naslov, recimo, to me zanima. Ova je dobila ovaj... Džumpa Lahiri, Tumač bolesti. Ja nisam vidi što je Nobelova nagrada, jel? Nisam za to čula. Toni Parsons, Žena bližnjeg tvoga, to sam čitala. Stručnjak za ljubomoru. Jel mogu ja ove opake žene da izaberem? Da tu sebe uvreš. Pa ne, mislim da sam opaka, ali bih voljela da bude. Da, kad porastem, bit ću. Kad porastem, bit ću. Znaš li ovako, jedan savjet za mladima koji bi voljeli da budu speaker, da se pojavi na malom ekranu, speaker, voditelj. Imaš li ovako kameru, neki savjet? Šta god da izaberu da rade u medijima, ja mislim da čovjek za to mora da bude rođen. Mislim da je to posao koji ne može da se nauči. Tako je. Ne možeš da naučiš, u nekom inicijalnom trenutku, ako si za to stvoren, onda se vredi pomučiti, a ako nisi, onda ćeš patiti. Eto, otprilike to. Jer mora ipak da i izgled prati
Ne može baš da bude mnogo... Ne mislim samo izgled. To je ono nešto. To je taj neki X faktor koji je neobjašnjiv i koji ne možeš sad ti jednostavno... Neko kad sedne ispred kamere, ti vidiš je li on za to ili nije. Može da bude savršene spoljašnosti, može da... Ne znam kako bude obrazovan, ali to nešto... Da, to je tačno. Da. Mora sve da prati. Pa sve znaš. Pa jes. Ja znam, recimo, Svetolika Mikić koji nije bio... Tako je, bio izuzetno popularan. On je bio fantastičan, on je bio onako ružnikar čovjek. Ja, ja sam jednom kao klinac, vidio sam jako doma vlade i nisam rekao, sad ću da mu sjavim. Ja rekao sam, gospodine, ja vam se izvinjam, vi ste fenomenalni sad. Jao, kako? Vidio sam da čovjeku bilo drago, vi zahvalim se, ja klinac bio. Jeste. To je lepo, mislim. Pa to je lepo i dan, mislim, lepo je reći ljudima i kolegama koji dobro rade svoj posao da to dobro rade. Mislim da to svima prija. Pa kako da ne? Pogotovo te ljudi koji nisu mnogo ne gura sebe. Tako je, koji plan. Nisu eksponirani i nije im to osnov. Koje je Kovačević što je pravio najbolje putopisne emisije. E, da, u našem Trezoru, ili gledaš Trezor nekad? Kako ne, kad Trezor RTS-a emitujete stare emisije i programe i skoro sam gledala ovaj, Karavan, je li tako? Kako da ne. Ove, to je bilo fantastično. Kovačević, pa jeste, to je zanimljivo i to su bili neki predeli koje sam ja sticajem okolnosti obišla u Dalmaciji i on je tu pravio emisiju. Bilo mi je vrlo zanimljivo da vidim kako to izgledalo pre, ne znam, 50 godina. Da. Neopično. E, vidiš li neko od mlađih, recimo, koleginica, neku naslednicu? Ne znam što da ti kažem. Mislim da način na koji smo mi birani i učeni da se bavimo ovom profesijom više ne postoji. A da izaberem, bilo bi lepo da kažem, meni se recimo dopada koleginica Dragana Kosjerina, koja je po meni apsolutno televizijski lik. I talentovana, i odmerena, informisana, i to je nešto što mi se dopada. Ne mogu da kažem da je moja naslednica, ne treba mi naslednica, mislim, to mi je, da, ali je ona nešto što ispunjava sve kriterijume televizijskog posla. I posao spikera i voditelja, novina i glumce koji nema penziju. Kad ode u penziju, uvek svako umre ili na daskama koje živo znači filmu ili pored malog ekrana. Svi rade dok postoje, tako? Pa jeste, nema penzije. E tako. Sada ti kažem, jesam imaš neko možda pitanje za mene? Pa recimo, kako se organizuješ i kako živiš sada kada smo prilično zatvoreni i... E, ja sam otvoren. Otvoren? Ja i dalje nastavljam, jurim pozitivne ljude. Sad kažu, prvi put su aktuelni, sad bežimo od pozitivnih i prihvatamo negativni. Da. A ja je kontra. I biraš lepa mesta. Ovo je lepo. Varoš Kapija je... 1920. Godine postoje. Tako je. I ovo je deo grada u kome su nastajale prve gradske kafane u 19. veku. Znači sve su tu negde u komšiloku. Tako ja da imaju zanimljivu istoriju. Zovem te iduće subote. Nedelje je ovde po ceo dan gurmanijada. Znači, ceo dan je gurmanijada. Jel smem ja na gurmanijadu? Pa možeš, ne moraš mnogo, ali... Da, dobro, zanimljivo, hvala ti, hvala. Opušteno, bez ovaj... Nemaš tu, ne moraš da se ustrkaš, možda dođeš i u trenerci, kako god hoćeš. Dobro. Ali baš će biti gurmanijada dva dana uz malo muzike i prava onak gurmanska to sve. Hvala na pozivu, onda vidimo se. Vidimo se, tako je. Živeli. Svako dobro. Žena koja je uvek nasmijena i koju bez sumnje volite. Da vidite da li ujutru, popodne ili uveče ili 24 sata samo da je Vesna tu kraj vas. Živjeli. Hvala ti. Mi se pod sjajem zvezda, idemo dalje. Ove ima taj ženera, ove
rastući portal u Srbiji. Ekskluzivne i najnovije vesti iz minuta u minut. Proverite zašto na milioni ljudi veruju. Dobrodošli na alo.rs. Sa tvojom firmom, kako se zove, Beli Anđeo? Agencija Beli Anđeo. Radi već koliko godina? Pa ima 30 godina. Nije valjda toliko? Ja kako radim, jesu. Toliko 30 godina? Ja radim 30 godina. Vane, kako je tvoje mišljenje o bioenergiji i bioterapeutama? Pa, odlično. Ja sam, evo sad mogu da kažem, pošto smo juče smo završili pregovore sa ovim Rusima koji će da nam ustupiti jedan broj tih aparata, to je taj centar za tu bioenergiju i kvantnu medicinu iz Omska. Znači ima načina preko aparata, tako postoje aparati kao, koji se zasnivaju uglavnom svi na testilnom kalemu, a postoje i ljudi koji imaju bioenergiju, takozvani iscelitelji. To je poznata stvar. Mislim, nije to ništa, da kažem, ovoga, tradicionalna medicina ne priča mnogo o tome, ali ja znam puno lekara koji idu kod bioenergetičara i kod iscelitelja. Ja radim i na daljinu, znači ljudi dok me čuju glas, oni će već osjetiti energiju koja deluje i putem telefona. A ove ikonice Amajlije koje ja radim, znači to radim kao zaštitna Amajlije, jer sve se radi sa molitvama, znači ništa ne možeš i bez vere. Znači ne možeš ti ni da pomogneš ako neko ne veruje u to. Ovo je dar od Boga. Pa evo, po dogovoru želela sam da vam uputim malo energiju i na daljinu. Da li osjećate sada dok me čujete glas? Osjećam, sva sam se naježila. Ono što je veoma važno da shvatimo, pošto je to dar od Boga, to nije naučena tehnika, to je nešto što je potencijal, da li je stečen ili je jednostavno nasljeđen ili je rođenjem dat. Kad pričamo o energoterapiji, ne pričamo o lečenju, pričamo o isceljivanju. Isceljivanje nije lečenje. Pošto sam patila od velike glavobolje, imala sam bolove u ramenima, trnjenje u ruci, nemir, vrtoglavice. Ja sam nazvala Sonju i čim sam je nazvala, čim je ona čula moj glas, ona je pustila energiju i osjetila sam toplotu u telu da prolazi kroz mene. Ta energija njena, posle jedno 5 minuta bolovi su se umanjili, nije prošlo sat vremena, bolovi su prestali. Poslala mi je ikonicu sa energijom osveštenu u crkvi i tako kad me uhvate ti bolovi, ja gledam jedno 10 minuta u tu ikonicu i bolovi me popuste. Nadam se da narod i sad dok me čuje i dok me gleda, da ipak osjećaju neku promjenu, mogu da me pozovu telefonom, uverit će se u ovo što sam ja pričala, znači osjetit će tu energiju putem glasa, znači bez obzira koja je daljina, energija mora da deluje dok mi čuju glas. Kad me budu čuli, oni će to osjetiti, da li je to istina ili laž. Čuven i osporavan, obožavan i usamljen. Sveobuhvatna biografija Petera Handkea, jednog od najintrigantnijih pisaca današnjice. Posebno poglavlje posvećeno Jugoslaviji. Majstor svitanja, Malte Hervik i vaša Laguna. Moćna Milica, parapsihološki fenomen iz Smedereva, pomaže ljudima u svim nevoljama. Oni koji traže njene energetske ikonice smatraju da razgovor sa Milicom, čak i njen glas, čine dobro i daje im energiju da nastave dalje. Milica kaže da je tu energiju nasledila od svojih predaka i nije željela da ista ostane zarobljena. Sa takvom snagom je udružila energetski obrađene ikonice koje su osveštane u crkvama i manastirima. Oduvek su Milicu zanimale tajne astrologije, tako da već dugo godina radi odlične astrološke karte i uporedne horoskope. O njenoj profesionalnosti i uspehu u oblasti astrologije daju potvrdu oni koji su joj se obratili u želji da saznaju šta im zvezde kažu. Parapsihološki fenomen iz Smedereva, moćna Milica, pomaže ljudima u svim nevoljama. Potražite je na telefone 026 619 036 i još jednom 026 619
036 ili mobilni 065 371 6377 065 371 6377. Može li se još više uživati u Martinovim knjigama? Svakako. Posebno raskošno i ilustrovano izdanje druge knjige Pesme leda i vatre, Sudar kraljeva, George Martin i vaša laguna. Apsolutni kolagen. Dnevna doza zdravlja i lepote. Redovan unos apsolutnog kolagena dovodi do zdravih i vitalnih zglobova. Uspešna regeneracija hrskavice, hidrirana i elastična koža kao i smanjenje vidljivosti postojećih bora dostiže se uz redovnu konzumaciju apsolutnog kolagena. Uz apsolutni kolagen svaki cilj je lak i dostižan. Posetite nas na našem sajtu, Facebook stranici i Instagramu. Meni je drago kad mogu da predstavim čoveka koji je, kažem, najčešće bio u mojim emisijama od 1999. godine kad sam počeo u BN-u u tvom rodnom kraju Bijeljini, Republika Srpska. Pa evo do danas profesor, doktor Joca Marić, da idemo od neuropsihijatar, pa publicista, pa vrhunski TV autor i na kraju naš ambasador Srbije u dva mandata u Južnoafričkoj Republici i u Nigeriji, tako? Mislio sam da ću reći i na kraju seksolog, a dobro što si rekao, dobro što si rekao ambasador, to je slično. Ambasador, to je slično biti seksolog i ambasador, to ti je jako slično. Jer kad treba da odeš da uživaš, ti odeš na ambasador. Nema ni da kopaš, ni da odeš. Ništa, nego prezentiram državu. Mi smo, ti si sad dobro preživao, dobio si borbu protiv korone, tako? Boga mi, dve nedelje sam bio bez svesti i znam kako izgleda smrt. Smrt je ništa. I ne treba, nema straha od smrti, kaže, dok si živ, nema smrti, nema razloga. Kad si umro, nema tebe, nema opet straha od smrti. Kako ste živio smrti? To je kao san. Kad sam se probudio, ništa, ne znaš ništa. Ništa ne znaš. Ne vam pričaju neko pred smrt, neko stanje, vrati se ceo život i tako. Ceo život kao u tren, ma nema veze. San, spavanje, najobičnije. Probudio sam se, vidim pored mene neki čovjek leži ovim i shvatim da sam u bolnici. Jesi bio raje ili si u paklu? Pa negde u sredini. Negde u sredini? Meni to pripada. Između raja i pakla? Između raja i pakla. Meni to pripada u sredini. Volim ja i jedno i drugo. Kaže, u raju je lepši ambijent, a u paklu je zanimljivije društvo. Kad je ovaj Sveti Petar i Đavo i sad iskaču iz kazana, ali iz jednog kazana izlazi i pita Sveti Petar, šta je vodiš, dobro zaptivaju poklopci na kazanu, ne iskaču. Kaže, tu su Srbi. Pa šta, zar oni ne iskaču? Ma kako koji se popne gore, ovaj ga drugi povuči nadalje, ne da mu da iskrči. To je najjači. To je. A ovo ima jedan najcrniji. Zavisti, znaš, ja sam napisao jednu knjigu, izvini, prekinuo sam te, ali seti se, to je važno za, u godinama čovjek ne zna da nastavi gde je stao. Ti nisi u godinama, značiš da nastaviš. Dakle, napisao sam knjigu Kakvi smo mi Srbi i prvo poglavlje mi je zavist. Zavist je vrlo važna srpska osobina. Nemogućnost prihvatanja uspeha druge osobe. Ovde godišnje, kaže, više umre od zavisti nego od side i korone.
To je neverovatno. Ne smijem reći koji slavni Švaler je rekao, moj najveći životni uspjeh, a ima mnogo životnih uspjeha, je što nisam dobio sidu. Dobro, počeli smo neozbiljno, a... Neozbiljno, ali... Ozbiljna je tema, jer za 6 mjeseci imamo izbore, ali kod tebe u emisijima ne smije da se priča o izborima i o politici. Mi možemo pričati zašto je ovoliko trenutno. Ja sam htio da kažem, pitali su me, u posljednje vrijeme sve me novinari pitaju o anksioznosti. Pa kaže, kako anksioznost, šta vam pada na pamet, pa to je sjajna reč, pa to je komplikovano objasniti, tako da. Ne, kaže, sad smo pred izborima i svi su anksiozni. I ja počnem da... Objasni šta je anksioznost. Anksioznost, napetost, neka unutrašnja neizvesnost i tako dalje. I sad ja počnem da razmišljam, rekao, majku mu, stvarno, zamislite, ovi koji su poslanici, pa imaju dobre pozicije, pa tako dalje, i neće partija da ih više stavi na tako ugledne pozicije, pa njemu je slom celo svega onoga što je radio i tako dalje. Dakle, udar veliki može da bude na egzistenciju ličnu. To ljudi su... Taj problem je što partije pitanje da li vrednuju kvalitete onoga, da li vole nezavisne ličnosti koje su u stanju da kažu šta misle, ne po diktatu partije, koje smo mi zapamtili ti i ja, verovatno, ja više nego ti, doba Josipa Broza Tita i tako dalje, pa onda kad, pošto ja nisam bio član Saveza komunista, naravno ti znaš istorijat, streljali su mi komunisti oca, koji je bio narodni poslanik pre Drugog svjetskog rata, kralje simpatizer, tako da sve da sam hteo, nisam mogao da budem član Saveza komunista, pa sam bio prvi asistent koji je postao na psihijatriji asistent na medicinskom fakultetu, a da nije bio član Saveza komunista. Ali zato bio seksolog? Tačno, to je tačno, ali slušaj ovo. Kako lepo za ime kad vidi ga seksolog. Kaže, nikad nije bio, a slušaj ovo, nikad nije bio član Saveza komunista, a ima i drugih kvaliteta. Ima i drugih kvaliteta, tačno, seksolog pod brojem 1. To mi se dopada. Ajde malo, da ozbiljamo malo, pa samo da te pitam, mnogo je u posljednje vrijeme se pričao o totalnom, toliko je aktuelna borba protiv posle side, borba protiv narkomanije i droge i protiv i alkohola, da to uzima toliko maha. Da, ljudi su najčešće nezadovoljni, to je veliko pitanje, zašto mora alkohol, droga, u krajnjoj liniji cigarete, ti kad si sa cigaretom 5 minuta, ti si, nisi u kontaktu sa realitetom. Dakle, to je bekstvo od realiteta. Iako ceo dan beđeš od realiteta. Iako ceo dan, znači nezadovoljan si svojim realnim stanjem. I sad razmisli šta je to što ne volja u tvom životu, gde si omanuo. Šta treba menjati, naravno. Ne mora se sve menjati, ali nešto treba promeniti, očigledno. I još nešto moram kazati, bračni partneri. Dakle, po pravilu to mnogi ne znaju, a mi kad uzmemo alkoholičar, mnogo su češći muškarci nego žene, ženski alkoholizam je dramatičan zbog samoubistva. Mnogo žena, imali smo alkoholičarki koje su izvršene, nažalost, samoubistvo. Obavezno ceo par mora da se leči, znači i muž i žena, žena dobije mjesec dana bolovanja i dolazi zajedno svaki dan sa mužem na terapiju. Evo vidiš ovo recimo, pazite, sad ljudi misle kako su oči najvažnije, jer su oči ogledalo duše i kao pokriti oči i ne zna se što je. Ne, po mom shvatanju, suština čoveka, lica je vrh nosa i ovaj deo. Upravo ovo što maska pokriva. I kad sam ležao sam 2 mjeseca u Dragiši Mišović, one sestrice, samo vidim oči. Imaju sve maske. Poslije dođe ta sestra, obučena, nema šanse da je pogodim. I zaključio sam da to oči, naočari i tako dalje, ne. Lice je u stvari ovaj deo. To je čovjek. Dobro, ja sam. Hvala što si bio moj gost, mi je drago, sljedeći put će doći tvoja čerka Joana. Dobro, Joana, da. Koja je brinula o tebi 2 mjeseca, tako, Dragiša Mišovića, dok si ležao. A ja tebi želim svako dobro. Druga čerka, ajde za tebe test mali. Druga čerka se zove, petima slova, imena, mog, Jovan. Kako se zove? Kako je? Vojna. Kako? Vojna. A gdje ga iskupa, bo. Majka dala ime po meni, tako i ova Joana, bez V. Joco, vidimo se, meni drago da si živi, zdrav. Kažu da treba da se čuje i zvuk.
muški pol, znaš kako se uzbuđuje muški pol? Ajde nek tvoji gledalci nešto nauče. Muški pol se uzbuđuje čulom vida, a ženski čulom dodira. I žene rado gledaju prste muškarca. Šta su da zaključuju, to ne znam, ali znam otprilike da li će me tim prstima dodirivati onako kako ja priželjkujem. Ovdje, kao što znate, to je restoran gdje se skupljaju onako pravi velegradski restoran. I skuplja se, da tako kažem, onaj krem Beograda i pravi oni Beograđani, velegradski, da ne kažem mangupi, ali prave oni ljudi, malo intelektualci i oni pravi gradski šmekeri. Ovdje jedan je kraj mene, jedan čovjek u belom, po struci, a inače vrstan šmeker koji je ekspert za estradne pevačice. To baš. Doktor Vanja Milošević ima i žensko ime, pa sad vi vidite kako, ko će da ga provali. Inače, ne znam da li znaš, ja to u šali pričam, samo me majka zove kad je ljuta. Moje pravo ime je Jovan. Kako? Jovan. Jovan? Da, ta, ali samo, to je ekskluzivno pravo ima majka i to samo kad je ljuta. Negdje su me čak rekli da se lažno predstavljam, da se... Tako. A znate, to je situacija kada vam je nadimak toliko zaživi da vas, kaže, po imenu redko ko zna. Pa dobro, to je super. Kako kod vas u Narodnom frontu, ipak to je jedno mesto specifično, od uvek bilo tamo gdje počinje novi život, gdje se rađaju djeca, to je, ja ne kažem sveto mesto, ali tako nekako. Pa jeste. Kako je sad u ovo vreme pandemije, kad je stvarno sve naopako? Pa mi smo sa jedne strane heroji ovog vremena, misleći na ljude naše vremena. Trudnice, da. Ne. Na njih po najmanje, mada mislim da i oni zaslužuju, oni su se za to i školovali. Neko kaže da smo čak i plaćeni za to što je sad diskutabilno koliko i kako. Ja često mislim da većina lekara bi svoj posao radila i bez para, a neki bi možda i platili da rade ovaj posao. Kad sam rekao na heroje, mislim na žene, trudnice pre svega, koje su prošle celu ovu gužvu, a to je već skoro 18 mjeseci, i oni su istinski heroji ovog vremena, kao što je profesor Joca Marović pričao o svim stvarima koje su vezane za COVID, da se u ovim trenucima ne sjećamo toga, ali kada na sve to dodate, da te trudnice, prirodno stvari su zabrinute, uplašene, stanjem svojim, a to ono čuveno pitanje kako će sve da prođe trudnoća, pa da li će sve da bude u redu, pa kako će porođaj da protekne, a na sve to imate ovu gužu sa koronom, onda je ovaj broj od 15.000 beba koji se za ovih 18 mjeseci rodio istinski dokaz da život ide dalje. Da živeće mi i ovo. Jeste, mada i tu ima sad jedna, morao bi da se ogradim, to je zbog toga što se na našoj klinici na svu sreću ili na nesreću drugih klinika koje su se uglavnom i zatvorili, bile COVID zone, mi smo, nekako se većina trudnice gravitiralo nama, pa se iz tog razloga kod nas rekordni broj beba rodio. Ono što me ne raduje, to je da na teritoriji Srbije ima već jedan manjak od nekih 15-ak, neko kaže zvanično čak 20.000 beba, što bi trebalo da kaže da ova situacija s COVID-om, osim tih kratkoročnih, nekad i dugoročnih posljedica, ostavlja i traga na tom potomstvu, i to je nešto što me istinski brine. Ali nadam se da ćemo, mi u Srbiji smo poznati, kad nas nešto pritisne i kad je nešto teško, da iz toga izlazimo. Pa znate kako, ovo situacija je delikatna, pitajte svakog onog ko je preležao, pa će vam reći kako su to burne i dramatične stvari, pitajte sve one lekare koji su u COVID zonama ovih 18 mjeseci, pa će mi oni pričati o... Da li si se vakcinisao? A da, mi svi moramo da se vakcinišemo, mislim moramo, to je nekako jedino što nam ostaje. U kom smislu? U smislu toga da je to jedino što sad medicina može u ovom trenutku da pruži. Okay. Mislim, dešavaju se neki globalni paradoksi koje mi verovatno sad ne shvatamo, ali znate, da se ne bi bavili time šta jeste i kako jeste. Ja sam uvijek zato da ličnim primjerom pokažemo da je ova situacija vrlo ozbiljna, a nadam se, izlazili smo mi kao narod iz mnogo teže situacija. Žena zove iz supermarketa muža, kaže,
gde si, pita je muž, kaže, pa evo, u supermarketu, šta je, ili nosiš masku, nosiš, šta ti donesem, kaže, kasu. Da. Pa kasu, šta je? Pa znate kako, ja se nekako, bavit ću se ovom temom već 18 mjeseci, kažem, previše dugo, previše smo opterećeni. Verujte, svaki ulazak u tu zonu, mi je više zovemo zona sumraka, znate, navlačenje sve one opreme. Ja bih volio da svako ko nas sada gleda, da mi veruje na reč, da to su to teška preznojavanja. Ovo kada vi pričate o nekim fizičkim radovima, mi smo doskoro mislili da naš posao nije baš ni fizički, nije fizički težak. Međutim, sad je ozbiljno težak. To su uglavnom taj srednji kadar, to su u principu žene. Ja im stvarno ovog puta uz te naše trudnice odajem onako i poštovanje i čast. I mislim da su uz tu kategoriju, to je jedna kategorija koju istinski dugujemo veliku zahvalnost, jer kažemo ovo dugo traje. Većina njih je čak žrtvovala svoje živote. Nekako sam čuo da su ponovo počeli u Francuskoj, u Italiji ponovo počeli uveče da izlaze tapše. Evo ja sad sa doktorom Vanjem... Vanjo Miloševićem, alijas Jovanom, da kažem ovako, još jednom, evo sad ova emisija kreće utorak, mogli bi stvarno da svako večer ponovimo ono sve, stvarno u 8 sati u neko vreme, da aplaudiramo, da lupamo lonce tim ljudima u belom koji su stvarno heroji. Pa heroji. Ja sam bilo bi mnogo lepo za te ljude tako pozdraviti. Pa ja sam jednom, čak mislim kod vas u emisiji, rekao jednu moje opažanje, pre 50 godina kada bi ušao lekar na stadion Sutjeski u Nikšiću, dobio aplauz na otvorenoj sceni od 30.000 ljudi. Nadam se da će to vreme ponovo da se vrati, a ako ništa drugo, ova teška vremena su iznedile neke prave heroje, između ostalih te zdravstvene radnike, koji su često bili malo devalvirani, malo su bili potisnuti po strani. Znate, mi smo bili svedoci da se nekad pridavala važnost nekim ljudima koji su enormno zarađivali, a malo toga ulagali. Lekari su se uvek bili, to je pitanje i poverenje, pitanje i čak odnosa prema životu. Ja negde slikovito mislim da život nema cenu, ali ako bi mi ko u jednoj državi bio plaćen, to bi mi bilo i sigurno uz učitelje bili i doktori. Možete li pitanje za mene? Imam, kako si sjeti ovog mesta, zato što me za ovo mesto vežu prvo mnogo lepe uspomene. Ovo misli će sigurno da se gleda u nekom terminu, istina, u nekom terminu, pa to ne smijem da kažem, ali evo, recimo, zadnji put sam ovdje sedao i to moram da naglasim, tad je bio iguman manastira Kovilj, to je sadašnji patrijarh Porfirije, i imali smo to zadovoljstvo i čast, tu je bio i Zdravko Čolić i neka ekipa malo veća. Držao nam je slovo, što bi se reklo. Sedeli smo možda punih pa jedno 12 sati, netrmice ga slušali. Ja sam tada rekao, on je jedini čovjek koji je uz momu Kaporu i profesora Jocu Marića mogao da nam drži toliku pažnju. I kad si me pozvao ovdje, ako sam imao puno obaveza, prvo sam iz poštovanja prema tebi i tvojim gledovacima, drugo i zbog tih uspomena koje me vežu za ovo mjesto, rado došao. Eto, našao sam, jer ja sam rođen u Beogradu i volim ove stvarno gradske i velegradske objekte gde se lepo se priča, lepo se jede, lepo se druži. I mnogo lepih uspomena sveže za ovakve prostore. Žao mi je što je puno njih već pozatvoreno, plašim se da će većina od njih... A vidiš, ovdje je bila, ovo je bilo u Hilandarskoj, na uglu, a ja sam ovdje bilo nekad studentska zadruga. Onda sam radio kao DJ jockey i primao platu preko studentske zadruge. Eto i tebi lepe uspomena vežu. Tad sam recimo, radio sam 16 godina od 6 do 2 u gradskoj posticanici kad je bio raspust. Od 6 do 2 raznosili sladoled po celom gradu. Od 6 do 2, posle prvog primiš platu i sa curom na more. Sad niko neće da radi. Pa ja bih volio da tvoju priču pre svega čuju ovi mladi. Vremenski ljudi, nekako smo navikli na to da smo morali da se školujemo i da radimo. Za vreme studentskih tih odmora većina od nas je zarađivalo za nastavak. Međutim, sad je izgledao postao pomodarstvo da se ništa ne radi, čak i kad se završi fakultet. Tako, znaš, odnaš, vlast. Vanja,
Prema što ovako se pozdravimo, sada pozdravi Snežanu Jurišić, tvoju moju staru drugaricu, znam je pre tebe, poznam je, i pozdravio normalno jednu od najboljih pevačica narodne muzike koju je iznedrila ova Srbija. Pozdravio i pozdravim i nju zajedno s Tomom, iduće subote i nedelje ima ovde Gurman Fest. Znači dva dana, po ceo dan Gurman Fest, sve ovde specialiteti naši srpski uz jednu takvu gradsku muziku lepu, znači pozivam vas u ime restorana da budete naši počasni gosti. Biće nam zadovoljstvo. Tako, a sad za kraj samo jedno zdravlje, puno pozdrava i vidimo se. Puno zdravlja. Na Gurman Festu i uzdravlje i puno zdravlja. Uživajte. Ovdje je još jedno izdanje emisije Pocijena zvezda ovde, Maroš Kapija, a nadam se da, da smo vas lepo relaksirali i opustili. Bilo da gledate ovo pre podne, po podne, te termin, 67 televizija širom Srbije, regiona i Republike Srpske. I šta je sad aktorom nego Gurman Fest, petak i subotu, Niđo, lepi Niđo. Prvo, nešto se napravio direktno za našeg gosta, Kad sam čuo da je gospodin Marić, tu ja sam brzo napravio jagnjići beli bubreg u saftu. On će se tu prepoznati. Da li u saftu, da li u bubrezi? To mu je tema, nije u bubrezi, baš u beli bubrezi, da, oni su važni, beli. Znate, znaš. Pričali smo. Pa Bože. Pa Bože. Uživajte. Znači, Niđo, ovde, ovde je sve... po tvom kupusu. Koliko će bude recepat za ta dva dana? 20 jela mi spremio. 20 jela će biti, a bit će recepat i svaki ko je zainteresovan, da to još jedno vidite. Biću ja tu sa sve što vas interesuje, recepti, spremanje, način pripreme, znači bukvalno idemo onom okamovom logikom, što jednostavnije najbolje. To je odlično. Što da kažem da još, evo, Gurman Fest, dođete ovde, Maroš Kapija, ko ne zna, da mu kažemo, to je po svom centru grada, gde je parking Obrića Lenca, Carice Mirice, 12 sat, tako na ukop, samo za Carice Mirice na Šalbi. Tako, od, znači, od 14 časova do 20 časova, uživanje u domanicima, znači i posle 20 časova sve zavisi, koliko ste pišni i ješte. Ponesite tablete za pritisak. Tablete za pritisak. Tu je bešo. Da bude sve prirodno. Tako je, sjajno. Sutra je novi dan. Volite se ljudi. Zdravlju se gledali. Ćao, nema više. Još jedna pesma. Do kraja. Uživajte. Nema više dobri svet. One lepe 65. kad smo bili na svečari kod kumova naših starih. Klizio je vosko sanke, pa smo stigli do palanke, sjeverac je tu vladan, pa ko ne bi bio vladan. Ići smo stigli viku, ko svoju ženu sido, postavljaj Bog te vido. Naša za užinu paprikaša, pa kulače, kremenadle i pasarmi svako. Mesto leba, mesa bela, princes, krofli, vangla, cela, suje, šljiva i koljiva, i vezance smako. E, kad se sam usetim, al se nekad dobro jelo baš. Do večere, vreme kratko, za kitnike i za slatko, da odbiješ, to ne vredi, da se kuma ne uvredi. Naš kumpera diplo agrono, reč ovo, reč ovo, sve uz vino, porto, kiser i poljejna, sami klizo. Na ban smo bili gladni, kad se izađu sido, večer u okne vido. Čaren sos, rada iz kronke pari, fine šnicle, koplo, vinco, karan, pater svako. Na podvarku ću uz nas, gdje ću ga tu i razli, onda torte razne sorte,
kako sam se smakla. E, kad se samo setim, ali se nekad dobro jelo baš. Vejao je sneg po šoru, sedali smo do prvi zoru. Pa, reče mi, gledaj kao put, radu, radu, ajmo na put. Alkupera, pomaš koču, šta to vide moje oči? Zido, ne daj klikom kapu, krv u frušti, e onda na put. Farone, čvarke, friške, sače, sprena, šunke, rena i piti je svako. Pitamo i ljudi dokle kažu, čekaj, još ne dokle paš put nudne i priznudne i vezance smako. Eh, kad se sam usetim, al se nekad dobro jelo baš.